Znači, zdravo, znači, prijatelju, stari si dobro, E, jesam, hvala. E, znaš, imaš možda da mi pozoriš, znači, 100 evra samo, znači, ne treba više. Žao mi, ali nemam kod sebe. A kod kuće? Hvala, i kod kuće su svi dobro. Da li znate koje su bile poslednje reči nemačkog kapetana podmornice u Drugom svetskom ratu? Achtung, Achtung, Dichtung, Dichtung! Otac, inače programer, razgovara sa svojim detetom. Pa šta radi cica maca? Mjau, mjau. Bravo, a šta radi kuca? Vau, vau. A šta nam radi kravica? Mu. Ma tako pametnice naša. A šta radi miš? Klik, klik. Zašto plavuša sedi na listu papira na autoputu? Pa vozi A4. Šalje baba dedu u prodavnicu i kaže mu: Kupi hleb i mleko, znači samo dve stvari, hleb i mleko. Sebi mleko, nisam ja glupa, da sam zapamtio, hleb i mleko. Posle pola sata dolazi deda i nosi četkicu za zube. A pasta budalo senilo, gde je pasta? Da li ste znali da je Chuck Norris sagradio kuću u kojoj je rođen? Bila je jedna plavuša na krstarenju Mediteranom i pisala svoj dnevnik. Ponedeljak. Pozvana sam na večeru kod kapetana, priličan je bezveznjak. Utorak. Šetala sam palubom s kapetanom, mnogo je dosadan. Sreda. Kapetan brada me spopada nepristojnim ponudama, pa šta on misli o meni? Četvrtak. Kapetan je rekao da će potopiti brod ako ne spavam sa njim. Petak. Spasla živote 400 putnika. Otišao indijanac kod vrača i vrač mu kaže: Vidim, imaš dvoje dece. Jak si mi ti vrač, ja imam troje. To ti misliš da imaš troje. Primetila učiteljica da Perica svakodnevno kasni u školu, te ga upita kako je to moguće. Jednostavno, učiteljice, zato što na uglu pre škole stoji znak na kojem piše Uspori škola. Mali oglas. Prodaje mladu trula višnja. Više trula nego višnja. Jedna grupa zemunskih tinejdžera slučajno upala u galeriju u kojoj je bila u toku izložba apstraktnog slikarstva. Znači, brate, ajmo mi lagano organizovano crto odavde. Neko će da pomisli da smo mi, znači, brate, išarali ove zidove. Dakle, deco, kada kažem ja se kupam, ti se kupaš, on se kupa, mi se kupamo, šta je to? Subota, učiteljice. E, Simči, brate, pa čujem da si naš novi posao, Sad sam ulični prodavac. Ulični prodavac, čoveče, pa pošto metar u lice? Uzela kokoška da čita novine. Došla do strane sa receptima i kaže: Bak, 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 bak. Opet masakr, jedan omlet, četvoro mrtvih. Otišli baba i deda zajedno na onaj svet. Na ulazu u raj dočeka ih Sveti Petar rečima: Živeli ste lepo i pristojno, svakako da idete u raj. Pa ako želite, provešćemo vas prvo u obilazak. I šetaju se oni tako 2 sata, a oko njih sve lepše od lepšeg. Prekrasne poljane, potoci, planine. Svi lepi i veseli, hrane i piće koliko hoćeš. Nakon obilaska, deda će besno babi: Te makrobiotika, znaš, mogao sam ovde doći pre 20 godina.